이만해. 이만해. 야채 많이 매, 너, 왜냐면 예전 외치로. 좀 도시를 요리는 하시 유튜브 카나 에버 카우스트 위에 스프레가 모디나 식스인은 Il tema proprio di lei, il tema può essere vero. Ivane, probudice, probudice. Io ne. Ivane, srećo. Ivane. Buđenje. Ivane. Ivane, pogledaj kod ti njuši, kad ti daš na posjeziti. Ivane. Ivane. Bip bip. Bip bip. Mip mip. Ivane. Ivane. Mik, mik. I šta da sad radi čovjek s njim? Daj ga malo za usta. To i radim. Pa malo za noseka. Hajde. Malo za nos. Ajde, Ivane. Ajde, kuma, i ti se priključi. Aha. Ivane. O, vidno. Kako ste me probudili, kako ste me probudili. Ivane, ajmo, papica, lijek za tebe, ajmo. Ivane. Sad je tek fino zaspao. Ha, Bože moj. Tamo je kuma, evo vidite. Sva je čudna. Evo ga. Ivane, jel ti to ljucaš? Opet. Nešto mu izlazi iz usta, pravo. Kuda gljuca. Ivane. Ej. Meni se čini kad stvarno saspije, da ga onda malo teže probude. A, ne opet. Ali Ajde, Ivan. ponavlja od A gledaj, terapija mora popit, to daleko od toga. Ivane, moraš popiti lijek. Daleko od toga. Ivane, ajde. Ivane. Pokušaj da dihnu ti, guba. Ovako se on neće do sutra malo na drugu stranu, pa će se on samo razbiti. Da, hvala. Ajde, joj, vidi ovo. Vidi ovo guženje, joj. Vidi ovo guženje. Guzju, mažu, to. Guza.
Gogica. Joj. Joj, sad sam se spavao. Sad sam spavao i vi mene budite. Joj, niste fair. Niste fair. Aj, spava tvrdo. Ivane. Ivane, ajmo. Ajde, Ivane. Idemo. Crta. Ide čopiti, ide čopiti, ide čopiti, čini mi se. Kupno nogice prema sebi. Da, vidi ga. Ajde Ivana, probudi se, moraš popit i lijek i papicu ćeš dobit i onda spavaj do jutra. Ajde, tata spava s tobom. Ja znam spava do jutra. A probudi se između četiri. Opet ga čide. Ajde Ivane. Da, sad ste me lijepo probudili. Ajde, Ivan. Ivan, žao mi što te budim, ali moraš popit lijek. Ajde, protiv tih grčića svojih, moraš lijekić popit. Ajde, Ivane. Sobano pa te digne. Ajde, Boga, digni ga. Sad će biti malo drž pa ne daj. Sad će biti drž pa mene. Sad on malo nose da se ono razbude. Lagano, lagano. Malo dobro jutro. Dobro jutro, gospodine. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro večer. Dobro večer, da, spavao si puni 2 ili 3 sata čak. Pa dok smo mi napravili večeru, dok smo... Večeru smo dobri, pa da. Kad smo krenuli oko 7:30, jel da? Tak nešto. Lijepo mali, lijepo se mali ti je odrapio. Čekaj. Ko ti ideš? Pa po... Po papicu. Po papicu. Ajde, papica, papica. Aj, sad mu se ohladilo, to je... Čekaj da ti to... Što ti gledaš? Ako nekada budeš ovdje... Početi... Ivane, ne počini, evo papice. Ivane... Što je ovo, zašto mu... Pjenica na nekako čudno na usta ide? Da nima napad. Počelo dugo. Opet. Ne bi imao epinapad čovječe. Ivane, digni glavicu gore da vidim. Čekaj, smiri se, Ivane. Dosta je bilo, mali. Čekaj, čekaj, ima li ti mišće? Nemoj sad plakati. Nije, to je samo slina. Dobre. Ivane, nemoj sad plakati. Ivane, tu je kuma, sad će na tebe umiriti. A? Rekla je da kuma zna umiriti djecu, sada vidimo. Znam da sa živčan jer smo te probudili, ali moraš papati, već ti se hrana ohladila sva. Ivane, nemoj tako gutati.
Možeš ti mi pokazati kako se ljetiš, no? Da. Ima, ne možeš ovako sjediti da možeš lijepo papati, da, mi, da ti se ne zaleti. Kaj se tebi krenulo štucat, majko? Mhm. Kaj su šampinjoni proradili? Ne, nego sam ja pojel ovu dopunu. Dodatak za prehranu. Malo opet... Aj, čudno piješ, zašto tako ideš, žuriš? Znači ćeš mi se zagušit. Smiri se, ajde. Dobro je, evo, ne ljuti se čovječe. Ne rukicu u usta. Čovječe, ne ljuti se. Vidiš, Ivane, koma ti se smije. Pokaže kak ti znaš... Ne, polako. Pokaže kak ti znaš jezik isplazit. Ne. Što se događa? Zašto se trgaš opet? Zato smo ga mi probudili. Ivane, svaki gutle... Ajde se smiri malo. Ajde, Ivane, ne plakat i ne ruke trpat usta. Ti si si s nečim pokvario želudac. Kad imaš i grčeve i sve, dobro, to je možda jednim dijelom i normalno, ali imaš... Ivane, ajde. Ivane. Polako. Polako pi. Polako. Nikde, dobro. Ivane. Pa nikde ti, gledaj ovo. Radiš mi svaki put to da tako gucneš. Pa onda ispada kao da te gušim. I onda dobivam nekako te komentare. Ivane, ajde ovako. Ivane, zbog tvojeg trpanja ruku u usta mi dobivamo komentare kakve da. Ne trebamo dobivat. Ivane, lijepo pi, ajde. Hoće tata hranit. Ivane, ajde lijepo papa, i znam da se ljudi što smo te probudili, ali moraš lijek popit. Ako hoćeš opet nastaviti mirno stavit, moraš lijek popit, ajde. Ivane. Ivane, ne trpaj ruke u usta, daj smiri se. Ivane, polako, polako, evo ga. Ljube. Ali tebi ne bi bilo bolje da ti njemu, da on tebi sjedi u krilu, nego ga držiš u zraku. Mislim da on još premali da sjedi. A gledaj, moraš ga nekako, kužiš. Zbog glavica, on ne smije. Dobro, onda se nekako olakši, metni si jastuk. Voga, Marina, ajde odi po moj jastuk, on je tamo. On je tamo. Tam. Ravno, da. Smeđi. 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 Aha, pa ću ovako. Ga. Tako je. I sad ga presavini. Ovo u širinu. To. I metni ispod Gordanine ruke Ivana.
Savini jastog i tako ga metu. Čekaj, zadavit će mi se, ne, gle. Onda stanite. Ivane, stani malo. Evo je tako. Je li to dobro? Ne, ono kako tvoja mama pogleda pa da se dobro. Čekaj, sam malo, sad ću napraviti pauzu. Joj, da. Neće povratiti ga. Da. Ne plakati, ne, pa ćemo se nosati. Kaj Marina, ti dosadno? Ne. Kažeš da znaš što sa malom djecom, da vidimo mi to. Ajde, daj. Predaj Gordani malo instrukcije. Ima ne polako. Pa htio si biti tata, evo te. Pa ja jesam tata. Pa polako. I na svim dokumentima piše moje ime i prezime. A ona je mama. Ne mogu ja mamu zamijeniti. Ivane, smiri se. Evo, pa nemaš da se svaki put ljutit. Ti kako je to... Progutaš, tak nekako čudno imaš. Ivane, daj. Čemu sad opet vitanje? Ivane, čemu vitanje? Pa... Ivane, polako. Le, le, le. Ivane, polako. Evo, polako, evo, evo. Evo, dude. A malo seda. Malo voli. Isuse Bože, pa ne možeš Ivane tak. Sada ću... Evo na. Ivane, smiri se. Nemaš potrebe plakati. Znam da si živčan zato što smo te probudili, ali moraš jesti. Sad je malo nervozno. Evo ga, sadljivo se. Ivane, polako, daj, smiri se. Smiri se, trebaš... A zezo ne trebaš, smiri se, vidiš da zezo. Malo je nervozno, ne? Ivane. Gdje si, hej, mali, maleni? Što je bilo? A šta nećemo papat, ha? A šta nećemo papat? A šta nećemo papat? Ha? Šta nećemo papat? Aha. Ivane. Dosta plakanja. Marina, moja draga, dobrodošla u Lisinski. Ovo ti je besplatan koncert. Ivane, ne glupiraj se. Ivane, ne glupiraj se, još ćeš mi se zadaviti. Svaki put to napravi da... Ivane, smiri. Ivane. A vidi tamo kamera. A što je bilo? A što je bilo? Ivane, vidi tamo kamera. A vidi kamera. A što je bilo? A što je bilo? A što je bilo? Ajme mene, ajme mene, šta smo ne ljudi? Da? Jao, koji proces? Jao, koji? A? A šta je bilo? A šta je bilo? A šta je bilo? Ooo! Ivane, dobro! A šta je bilo? A šta je bilo? Tu je karakter sirotebe. Vidi ga. Vidi ga. Šta? Tu je karakter sirotebe, Karina. Kad je ljut. Ja sam te rekao. Evo ga, evo ga. Ja sam te rekao da je na tatu. A šta je bilo? Ima Mariša. Ha? Ivane,
Šta ste rekli? Taj će biti živac. Zašto? On će biti bumnjar. Ivane, ali sad polako pije. Mora biti malo deračena, a ne bi bilo bumnjar. No jel, vidi ove velike bebe. Imaš koga dvije bebe. Ja sam se, upravo sam se ukakao i meni treba jedna pelena. Ali meni treba jako velika pelena. Sad ću opet zaspati. Sad neka idu kinderbet. I Marina ide u kinderbet s njima. Jel može? Ivane, polako. Ima što sad kad tako blesalo zvuči. Evo sad ćeš opet plakati po mjeze. Nema što razliku. Ivane, nema što razliku, smiri se. Koliko je sam? 90. Znači nije ni pola. Da mi podrigaš. Hoćeš da malo Marina hrani? Da im hoće njoj plakat. Ajde, idem ja. Da te spasim. Da te spasim. Da te vukam. Moraš prvo podrignut pa ćeš, pa ćeš peć. Pa može i Marina to odradit. Ajde. Da vidimo mi Marina. Čekaj. Šta protestiramo? Ajde ti lijepo. Lijepo se ti becne, malo podigne. Da. O, da, mir. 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 Ajde. Blo, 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 blo. Ili te gru. Ma ko to plače? Ma da. Poskidao gaće. Ma nema potrebe plakat. Ma nema. Vidiš kak je mama tužna kad ti plače. Pa i tata je tužan. Da, i tata, pa da. Hajde ti lijepo malo podrigni. Pa kad ti šucavica krene. Malo je. A moraš mi... Da, znam da te... Znam da ti protestiraš, da, da. Da, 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 dobro. Da, a znam da si ljut, znam da si ljut. Znam da, ojoj. A mi, a da. Ona, la, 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 la. La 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 la. Da. Pa nećemo plakat. Da, ma nikako, da. Ma nikako, ništa. Ma nikako, da, da, da. Ma da, kako plakane. A da daš Marini da ga nahrani, ljube? Pa kakav plač? Alo? Čuj, Marina. Alo? Marina. Nina, na. Pa da uzmeš da ga nahraniš. Čuješ, Marina? A? Da uzmeš da ga nahraniš. Da ga nahranim? Pa da. Da, hoćeš ti jesti, gospod?
Igraš ti papa? Da. Da. Odvidi kako se ljubi. A vidi kako se ljubi. A kako si ljub, o Bože dragi. O, ajmo malo, gud, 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 gud. Da. Da. Pa čemu pane, čemu protestiranje, gospodine? Da. Čemu, čemu protestiranje? Čuj, Marina, wow. Pa ti imaš još jedan posao dodatni. Babysiterica. Čemu protestiranje? Čemu protestiranje, gospodine? Da, još malo pa ćete ići spavati. A? Da. Sa tatom i mamom, da? Da. A koji pogled ima? Točno nekako mamu gleda u kosu. Koga u nju? I Leo Luster. Kus, kus. Da, samo ti pape, samo ti jedi. Gleda u Marinu. Sad misli, koja je ova teta? Šta je ona tu? Koja je ona tu, je li Ivana? Da, on će još malo pa će spavat. Da, pa ćemo te staviti u kinderbetić. Pa ćeš ti lijepo imati. Zajedno sa kumom. I kuma ide sve u kinder. Sve to ima da popapaš. To moraš sve popapati. Da, jako si gladan, da. Dva sata si odrapio. Dobri. Ali možeš ti je popit. Šta da ti radimo, mali si? Da. Kaj si ti mislio, gospod? Da. Doći ćeš kod tete doktorice, pa će to ona mjerit. Sad ćeš ti lijepo sastav, da. Je li tako? Mislim da je prvi put kad ga je došla patronažna, da je pred njom pišao. Jel je? Mislim da da. Ona ga skine i on lijepo, opala! Za dobrodošlicu, jel? Biće starom belaje. A i tu je napravio fontanu u krevetu, ja odim po pelenu, da ću presuć, o, lijepo. I gleda on, šta njega briga, on ima fontanu, tu zapišo pola krevet, Bandićevo, ne, Bandićevo, da, tu zapišo font, ovo, krevet, pola kreveta, dva bodija. Dođe Goga, šta je to napravio, ha ništa, a male popiške, a ga. I tako. Vidiš, ti se njemu stalno vadila, pa je onda plaka. I kad hraniš onoga, samo nekom nju nju nju. Neka. Aj, Marina bi mogla da biti jednu dudu. Imamo duda gora kako hoćeš. Da? Da? Ide tebi, mali. Ide tebi. Da. Gledaj, Marina, jel mu je da se nasisa zraka? Jel ima kaj u dudi? Ima, ima još.
Ajde, ajde, male. Ajde, ajde. I ja bi tako. Kaj je bilo? O, zavajte mamu se. Dobro, evo ti. Evo, evo, evo ti tvoje ljude. Bož, sačuvaj, nećemo uzeti, nećemo. Zavajte mamu se. On povuče pa mu ode u krivo. Da, ajde, onda pogodi male, ajde. Evo ti, evo ti. Ajde još malo, ajde, ajde, ajde. Ajde još to, ajde. Ivane, nemaš potrebe tako brzo vući. Onda ti se zavetio. A baš te razumije sve u 16. Piše u onom časopisu da treba s njim pričat. Da treba s njim razgovarat. Da mu treba pije... Baš vas razumije... Pa kažem ti. Razumije će za možda godinu. Marina, ti, ljubavi, daj odi po onu knjižicu. Pusti ti knjiga, ovo ti je praksa. Knjiga su drugo, praksa je drugo. Da. Da. Ajde. Da, to je tako. A, dobro. Daj, staj, stavi mi tu. Da, on se malo izbeca. Da. Kaj, hoćemo? Jedan, ajde malo. O, Bože. Opa! Jesi ga izdrapio, majko. O, i to muški. I to muški si ga drapio, majke mene. Da, omar ne. Koji mali car. Jesi ga izdrapio. Kaj, prdnuo? Ne, podignuo. Našao glas. Da, pa. Hoćemo mi opet pričat, a? Hoćemo, hoćemo. Jel? Sad ćete sad pričat o politici. Hoćeš još? Da? Joj. Ohohohoho. O, šta je bilo? Da? Da, a šta je bilo? O, o. Da, ohoho, ohoho, da, tako si, o, do, oj, oj, o, o, Bože, da, tako, samo ti pre, ohoho, la, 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 samo ti primi rukama, samo ti primi. Samo ti čapaj. Samo ću. Da, uči ga, uči. Da, da, ajme ma. A, što je bilo? Što je bilo? Joj. Opa. O, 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 Bože. A, da. A? Dragi naši, mi se od vas opraštamo i želimo vam u ime kanala Eko Ljubav. Eko Obitelj. Eko Obitelj, laku. I ugodnu noć. Laku noć. Od babysitterica.
Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Svintića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mali. Da smo za... Da, čekaj, 8.7. je bio... Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je... Pozdrav. Pozdrav.